Na Kosovu građani nisu zadovoljni nivoom zaposlenosti, visinom plata i penzija, ali se nadaju da će budućnost da bude bolja. Međuetnički odnosi su trenutno relativno dobri, ali političari, kako kažu naši sagovornici, i Albanci i Srbi, često izazivaju njihovo pogoršanje. Kako žive građani tamo gde su manjina, proveravali smo u selu Cernica u Kosovskom Pomoravlju. Cernica pripada opštini Gnjilane. U selu živi oko 3000 Albanaca i oko 120 Srba od 700 koliko ih je bilo do 1999. godine. Loša posleratna ekonomska situacija, ali i krhka bezbednost naterali su većinu Srba da napuste svoj rodni kraj. Ovo je teška priča, ja o njoj ne volim da pričam ponekad i rasplačem se, ali znate kako. Pretrpili smo teror ovde. Od 1999. godine, od jula meseca do 2004. godine poginulo nam je 7 ljudi. Ni krivi, ni dužni. Svi na svojim pragovima. Poginuo nam je mali Miloš, 4 godine. Dželat ga je ubio pogodkom u glavi. To je bilo stravično. Niko do danas nije snosio nikakve posledice za te zločine. Strahovito je bilo, znači 40 ljudi je ranjeno, 10 kuća oštećeno od miniranja, od paljenja i svega. A oni koji su ostali sada uglavnom žive mirno, ali je životni standard nizak. Vrlo teško živimo. Ljudi oslonjeni su na život u školi, znači jedini izvor prihoda je tu ljudi koji rade u školi, ostalo jedan deo se bavi poljoprivredom, vrlo teško. Poljoprivreda je znači problem tržišta, problem proizvodnje, ljudi nemaju svi dovoljno sredstava da bi radili poljoprivredu. Šta da vam kažem, bilo je lepih dana. Bilo je lepih dana kada se ovde živjelo, kada je bilo puno ljudi. Kada su živjeli ljudi od svog rada, ne misleći o tome šta će sutra biti i kako će biti. Iz Srbije i Albanci u Cernici se uglavnom bave poljoprivredom. Nabavka repromaterijala i prodaja proizvedenog nemoguće je bez međusobne saradnje. Mi smo vezani jedne na druge. Naš život bez naših komšija, mislim i njihov bez nas, mislim da je nemoguće. Znate kako, uvek ti neko treba komšija po bilo kakvoj priči. Trgovina je tu, znači jedni sa drugima trgujemo. Mi mora da živimo. Mi, znači, sve životne namirnice nabavljamo tu u Gnjilanu. Kod Albanaca, normalno, pošto oni drže te markete i sve to. I naše proizvode mora da plasiramo njima, jer nisu naši samo kupci Srbi, znate. Ljudi koji proizvedu tu u poljoprivredi, normalno da se oslanjamo na trgovinu sa našim komšijima Albancima. I 3 crkve i džamija ulepšavaju selo, kažu naši sagovornici. Ne smetaju, naprotiv, dokaz su da se zajedno i može i mora. Mi ovde ništa nikome nismo uzeli. Živimo na svojim ognjištima, živimo pored svoje crkve. Nikome nikad nažao i zlo nismo uradili. Mi danas ne želimo nikome zlo. Volimo da živimo sa ljudima, sa komšijama, da se sretnemo i da pričamo, da imamo komunikaciju, da jedan drugome poželimo dobar dan, dobro jutro i da ne gledamo jedan na drugi kao neprijatelje. Ja smatram da je nemoguće živjeti bez naših komšija. Naše komšije su i pre 1999. živele sa nama, ja sam živeo u Gnjilanu, gde imao sam prijatelje, imam i danas prijatelje Albance sa kojima se družim, sa kojima pijem kafu, nikakav problem. Ali mislim da polako i oni postaju svesni da su izmanipulisali sa nekim obećanjima koja nisu bila realna. Kao i stariji i mladi Srbi misle da mesto u Cernici ima za sve i pored nedostataka svega što imaju mladi u 21. veku svuda u svetu.
Imamo samo jednu prodavnicu tu u selu. Naš izlazak izgleda, idemo u susedna sela, u Partešu, Kuscu, Šilovu, gde se družimo sa svojim drugarima i tako se organizujemo, čujemo se. Pa navikli smo i sad je ono normalno. Nama nedostaje svašta nešto. Nedostaju nam izlasci, nedostaju nam kafići, nedostaje nam grad gde možemo da odemo, prošetamo, družimo se, sve to. Ali sve to nekako sastavni deo ovog našeg života i onda nedostaje, ali opet na neki način smo, može se reći, zadovoljni. Zadovoljni su mladi cernički Srbi i sitnicama. Sportski teren im je za sada jedino mesto okupljanja, gde organizuju i turnir u čast najmlađe žrtve iz ovog sela, kao opomenu da se tako nešto nikada ne ponovi. Ja živim u Cernici i nažalost Cernica je, svi znaju kako je poznata i bilo je 7 žrtava. Mi smo rešili da organizujemo ovde turnir, pre svega nismo imali teren nikako, onda smo preko svojih drugova koji su u inostranstvu, drugova iz Švajcarske i Norveške, znači sakupili tu neku donaciju i krenuli sa izgradnjom gde su nam pomogli naši ljudi iz sela. Svi smo jedan dobar deo odmora, neki 20. juli je bio 2019. Negde do 25. je već teren bio gotov. Posle toga je krenula malo reklama, dosta poznatih sportista nas je podržalo, kao što su tadašnji selektor košarkaške reprezentacije Đorđević, onda su dosta reprezentativaca u košarci i baš je bio dobar odziv ekipa za posle 12-13 godina otkako je krenuo da se održava. Ranije je bio turnir, ali zbog terena nije nastavljen i onda smo mi nastavili tu tradiciju i bilo je 20 ekipa, baš dobar odziv. Srpska deca nastavu pohađaju po nastavnom planu i programu Ministarstva prosvete Republike Srbije, ali u uslovima neadekvatnim 21. veka, usred sela, ni nalik pravom školskom objektu. U iznajmljenom prostoru, u kući Ćerpičari, smeštena je škola nasuprot velikoj školskoj zgradi koju pohađaju deca iz većinske albanske zajednice. Pre 1999. godine uslovi u ovom mestu u Cernici su bili idealni za naše učenike. Šta da vam kažem, kad je u tom periodu škola imala kabinetsku nastavu, imala je školsku salu, tuševe i sve ostalo što i najbolje škole u centralnom delu Srbije imaju. Danas je malo situacija drugačija, ne malo, nego sasvim drugačija. Od 1999. godine mi boravimo i funkcionišemo u iznajmljenim privatnim objektima koji su trenutno ovde. I vi vidite u kakvoj situaciji radimo i funkcionišemo, ali se trudimo da naši učenici imaju dobre rezultate. I kada završe ovu školu, upisuju najbolje škole i što je najbitnije nama, isti uspeh ponavljaju i u srednjim školama. Jedan nastavnik i jedan đak, i tako je u većini odeljenja. Navikla su se deca na takav sistem rada, pa kako tvrdi direktor, ima i to svoje prednosti. Mi se trudimo da im to objasnimo ovako. Taj rad individualni koji oni imaju svakodnevni iz svakog predmeta, po planu i programu naše države, verujte mi, svuda van teritorije Cernice, se on plaća, a ovde nastavnici imaju fokus, znači, tokom celog časa na učenike, tako da te nastavne jedinice koje obrađuju, bukvalno odrađuju do detalja i da ono što im ja kažem i što je moj moto, to sam svima pričao, da oni svakog dana su stvarno bogati za određeno znanje u odnosu na prethodni dan. Marija i Lazar zaposleni su u osnovnoj školi, ali i pored teških uslova života tvrde da o odlasku ne razmišljaju. Kad je bilo najgore i kad je bilo najteže, mi smo se borili da ostanemo ovde, od 1999. pa do 2005. godine. Lavački smo se borili i onda želimo da ostanemo ovde. I da
da zadržimo ono što je naše, gde je naša dedovina, gde smo rođeni, da budemo tu gde jesmo, na svom, nadamo se. Da li planiraš i da ovde osnuješ svoju porodicu? Pa naravno da planiram, radim u osnovnoj školi tu u Cernici, nastavnik ruskog jezika i ako Bog da, uskoro trebalo bi da bude nešto pozitivno kod mene da se to desi, da se oženim. Dok planiraju svoju budućnost u rodnom selu, pozivaju sve koji su otišli da se vrate, pa i Albance koji su takođe bolji život potražili van Kosova. Pozivam ljude koji su rodom iz ovog mesta, rodom iz Gnjilana, kad kažem Gnjilana mislim iz opštine, iz Pomoravlja, sa Kosova i Metohije, da budu isto tako ponosni kao što smo mi ovde ponosni, što smo sa Kosova i Metohije i mi drugu otadžbinu nemamo. Kad kažem otadžbinu mislim na nešto što je naš rodni kraj. I vratite se ovde, budite tu sa nama i mislim da ćemo se bolje snaći kad smo više i kad smo zajedno. Ja se nadam iskreno da će to vreme da dođe, da će ljudi da shvate da mi ni jedni drugima ne pravimo probleme, da ova teritorija Kosova, da ovo naše mesto Cernica je stvoreno i za jedne i za druge. Niti mi njima smetamo, niti bi oni nama trebalo da smetaju. Da bi se život građana u Cernici poboljšao, zavisi od centralnih i lokalnih vlasti. Zabrinjava to što je za opštinu Gnjilane, po Milivojevim rečima, srpska zajednica nevidljiva. Pa iskreno, mi nemamo neku veliku saradnju sa njima, jer u lokalnoj samoupravi u Gnjilanu samo jedan naš čovek radi, niko drugi, pa iskreno nemamo ni pomoći od njih. Znači, problem je zapošljavanje mladih ljudi. Nekoliko put smo pokušavali da stupimo u kontakt sa njima, da nam pomognu da nekoga zaposlimo, ali nismo došli na dobar odaziv, nisu nam pomogli. I mi smo pokušali da proverimo šta lokalna samouprava čini kako bi se poboljšao život manjinskih zajednica, odnosno Srba u Cernici. Ali da li zbog nedostatka vremena ili nečeg drugog, iz opštine Gnjilane odgovor nismo dobili.